Bračni par Zelenski, poštovani gledalci, u sred rata u Ukrajini slikao se za američki Vogue. Na naslovnoj stranici prva dama Ukrajine sedi na stepeništu iza bedema džakova za odbranu. Fotografiju je snimila čuvena Eni Labović. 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 Aha. Fotosession i intervju bračnog para Zelenski izazvali su javnosti kontraverze, pre svega ukrajinskoj, i neki smatraju da je za ovu priču apsolutno sada nije vreme, dok drugi misle da je opravdana. Da li nas posle ovoga očekuje snimanje filma o njima u Hollywoodu? Hoće li Olena Zelenski biti jedan od glavnih scenarista, obzirom da je to njen glavni posao? O tome, ali i o ostalim vestima sa naslovnih strana, razgovaramo sa Ljubinkom Miličić, glavnom i odgovornom urednicom Sputnik Srbija, i Zoranom Milosavljevićem, naučnim saradnikom Instituta za političke studije u Beogradu. Dobrodošli, dragi gosti. Izvolite, gosti, dobrodošli. Poštovanje. Dobro jutro. Dobro i bolje vas našli. Aj, stalno se rukujemo. Nemoj više da se rukujemo. Ja moram se rukujem sa ovim drugom. Poštovanje. Pa ili nije dovoljno? Dobro jutro, dobro jutro. Pa dobro, dobro jutro, ali ne moramo da se... Što misliš, korona je, korona je... A preko stola nekako, pa vode... I to ti smeta. Idemo, šta smo dogovorili da je prva tema? Pa ovo, Zelenski i Vogue, dobro, bračni par. Kako vi to komentarišete? Ima li nekakvih reakcija da se zna iz Ukrajine? Ovo i drugi manje više. Šta mi misli? Kako je san svakog glumca da se pojavi u Vogue na naslovnoj strani? Pa to je stvarno uspeh, to je neverovatan uspeh. Ja mislim da mu je to najveći uspeh u karijeri, ne glumačkoj, nego uopšte u životu. Tako da imaće o čemu da priča svojim unucima. Dobro, jeste, ali ipak da budemo malo ozbiljni. A žena mu je scenarijski. Da li je onaj komu je savjetovao da da taj intervju, neki savjetnik za marketing, PR i tako dalje, pogrešio? Ili je ipak učinio dobru stvar? Ja mislim da nije pogrešio, zato što Vogue nije namenjen Ukrajincima. Ne čitaju Ukrajinci Vogue, nego je namenjen zapadnoj javnosti koja treba da pokaže, sad je simbolika malo suviše pravolinijska, ali dobro, to je stvar njihove veštine. Ne znam, te vreće, ta tuga, ta jad, a lepa žena ispred svega toga. Šta drugo može da privuče pažnju uopšte u Americi? Tako da mislim da u tom delu, znači cilj je bio taj da se Amerikancima i zapadnom javnom mnjenju pokaže stradanje ukrajinskog naroda na način kako oni to mogu da razumiju. I oni su to uradili. A što je to što Ukrajince zabolelo i mora da ih boli, jer zaista dok oni ginu, neko se tamo šeta. I čovjek koji je predsjednik te države i koji je primio predsjednike zapadnoevropskih zemalja, redom, Makrona, ne znam koga sve, u nekoj zelenoj majčici, jadan i bedan kao devojnik na frontu, valjda pere uveče, ujutro obuče, gospođa opere, on obuče, obukao se onako kako očekuje od njega Hollywood. Dakle, ne bi me iznenadilo, mi ovdje u Beogradu već možemo da čitamo knjigu o Zelenskom, ne bi me iznenadilo da možemo i film da gledamo. Meni je sporno sa ove tačke gledišta. Ako je namenjeno američkoj publici, a jeste, i to ne baš, ne čitaju svi Vogue, ako ćemo pošteno. Oni koji imaju para, jer pare treba privući Ukrajinu. Zar nije stradanje ukrajinskog naroda od Putinove agresije poznato u Americi? Daju toliko oružje, ovi mainstream mediji o tome izveštavaju. Zašto bi sad moralo da se, hajde da kažem, promoviše predsjednik Ukrajine i prva dama Ukrajine na ovaj način? Meni je tu sporno. Drugo je da se ne zna šta se dešava u Ukrajini, pa da mora nekakav PR da radi. Kako vi gledate? Kako bi gledali da ste Ukrajinac? Recimo, Slova i Mira se pojave u Vogu za vreme bombardovanja. Nisi volio što da pominješ, aj sad... Pa dobro, Zoran je odličan spin majstor. Tu nema šta. Najbolji. Pusti ljude, mrtvi ljudi go, mislim, nemoj. Drasković je bio u Vogu. Pričamo o ljudima, Ukrajincima i nama koji smo bili pod bombama. O tome pričam. Pusti sad Slobu i Miru i bračni par. Ti si postavio to pitanje, ne ja. Krenuli smo da analiziramo Vogue. Znači, zna se šta Vogue predstavlja i kakva je simbolika Vogue. Ja mislim, kao da ga neko namestio, da li je moguće? Znači, njemu je učinjena protiv usluga. Pa ljudi, valjda se zna... Ništa ne dobije u Americi, može da izgubi kod svog građana. Nisi svoj, ne znam, glumac, pa još Vogue.
On je glumac, nije glumac. On je predsjednik Ukrajine koji se odlično bori po svim procenama sa Putinovom agresijom. Čekaj, zašto negiraš da je glumac? Bio je i Reagan glumac, pa je bio. Nikoga nije zvao glumcem kad je bio predsjednik Amerike. Ništa protiv toga. I srušio Sovjetski savez i komunizam. Fakti, to su fakti. Ali evo vidimo zapravo tu liniju koja je za njemu podrška i jasno, još više se pojačava i jasnije, znači, svima pa i svom narodu, to je tamo zapravo ko je, šta je i ko je, ali kažemo i za njega. Ali ono što hoću da kažem, da u ovom trenutku kada je napravio ove snimke od stanja voga, mislim da tu ne da mu nije učenja ona protiv usluga, već jedan bes, vidimo kakva je reakcija naroda bio. Pa u samoj Ukrajini. Dobro, ne znamo tu reakciju. Ne, ne, znamo. Znamo, Zorane. Kaže, ljudi ginu, a njih dvoje poziraju kao pobzvezda. A ko to kaže? Novine. U Srbiji, u Moskvi. Tako da ne znamo ko to kaže. Ne, ali bilo je tu... Ne, Ukrajini su besni, to je činjenica. Bilo je tu razlih... Pa ja bi bio besan da sam... Bilo je odgovora na sve to. Znači, svih novina, to kažem da ne kažemo sada, pustimo sad i Rusiju i sve ostalo. Dakle, bilo je međunarodnih odgovora, znači različitih novina na koji su komentarisali sve to. I, Boga mi, nije bilo nešto pozitivno. E sad, to je njegova odluka što je pristao njegove supruge, ako smatruo da je to u datom trenutku njima bitno da tako urade. Evo, evo reakcije. Evo reakcije, pa neka sudi. Zato sam prvo pitanje postavio, da li onaj koga je savjetovao pogrešio? Pa znam zašto si postavio, Zorane. Pa ne, ja mislim da on, taj koga je savjetovao, uopšte nije pogrešio. Mi znamo da se u Americi, u zapadnoj javnosti, narod već zasitio priča, istih priča koje traju već mesecima. Treba ih podsjetiti. A drugo, oni su, gospođa Zelenski je bila nedavno, govorila o Američkom kongresu, tražila još para. Da bi se dalo još para, mora još dokaza, mora još stradanja, mora, dakle, a u PR-u to je opšte poznata stvar, ponoviti što više, to je efekat bolji. Tako da ako vi platite na televiziji 10 reklama ili jednu, razlika je velika. Znači 100 puta ako može da se ponovi, onda će biti dobro. Radi se na medijskom promovisanju, malo jačem i tako dalje. On je upravo došao iz Vašingtona i poslije toga sledi stiganje. Ako su umorni svetski mediji i od rata u Ukrajini, jer već dugo traje, jer 5 meseci, onda je ovo dobro da... Da se probude. Dobro. Sasvim, ne, ne, odličan PR savjet. Mislim, sumnjam da... Pa zna se ko je u PR-u. Pa dobro, ali ipak treba voditi računa o građanima koji ste birali, ali na stranu. Pa ja mislim da im ovo nije trebalo. Tu nema dileme. Ljudi ginu. Mislim da tvoje i moje mišljenje... Moje mišljenje nije važno. Kako ti kažem, možemo da ga okačimo. Da kažem svoje mišljenje. Idemo sada na Vučića i decenije. Decenija vlasti. Ovo je obeleženo svuda. Eto, kaže napredak Srbije... Doduše, nema u danasu. U danasu je nešto drugo. Baš mi čudno da nema u danasu. Nazadak. Ne, nema na naslovnoj strani. Baš ću da proverim da li sam ih nepravedno optužio. Kako vi komentarišete tih 10 godina? Misliš, pitanje važi za oboje? O, izgovorio sam nešto što nisam smeo. Opet, kako komentarišete? To ti je drugi put u 3 dana. Kako, Ljubinka, tebi izgleda ovih 10 godina? E, to pitanje je to. Je li to decenija napretka Srbije ili decenija nazadka Srbije? Mi smo zemlja koja je pre samo 20 godina bombardovana, u kojoj je sve srušeno, u kojoj je ne znam kolika šteta napravljena zbog američke agresije i NATO agresije. I sve smo nekako navikli da se mučimo, tražimo, pokušavamo da dođemo do nekog makar normalnog nivoa. Mi sada slušamo i gledamo, svakog dana se prave puteve, pravi mostovi. Mi smo sada zemlja koja može da se suprotstavi nekom mainstream stavu u zapadnoj Evropi. Mi smo zemlja koja čak ni Scholz ne može, pa ni Schmidt čak da nametne svoj stav. Mi smo zemlja koja na neki način postaje ono što srpski narod uvek želi i što hoće, a to je, meni su mnogo puta govorili ljudi koji u Moskvi poznaju Srbe,
kaže, vi ste mali narod sa psihologijom velikog naroda. Nama prija da možemo da se pohvalimo svim tim što sada imamo. I zaista, samo bi slep čovjek mogao da kaže da se za 10 godina nije ništa promenilo na bolje. Daleko smo otišli napred za to vreme, što sad mi ne možemo i dalje da budemo Amerika, mi to nikad nećemo ni biti, ali mi smo za ovih 10 godina zaista krupnim koracima grabili napred i čini mi se stekli neko samopouzdanje, neku unutrašnju moć, da sad pogledamo u oči i onima drugima i svima i na kraju da mi sad kažemo, kad nam kažu, recimo, kad kažu da je strašno ratovati u ovom trenutku, da ih pitamo, čekajte, a što ste vi ratovali, tako reći, isto u ovom trenutku protiv nas? To nekad nismo mogli da kažem. Protiv nas i Crne Gore. Ne, kako protiv nas? Pa dobro, to je, tada smo to bili mi. Tada smo to bili mi. Vraćeno je dostojanstvo u državi i narodu. Nekada, ne tako davno, je bilo čak i sramotno da se kaže ko smo, šta smo. Utrkivali su se da kod silnih stranih, da kažem, ambasada, na neki način što pre pokažu ko će biti bolji da radi protiv svoje države i naroda. Ja ću to kazati evo direktno. Postoji, imam i pozadinu iza toga da sam bio i u inostranstvu i tako dalje. Meni je teško palo kada sam se vratio i kad sam shvatio šta se dešava ovde. Prosto samo sam ućutao. Nisam mogao da verujem da to predstavnici našeg naroda mogu da urade i da rade protiv samog sebe. Dakle, dok mi ne vratimo dostojanstvo kao što se, evo, sad polako, ne polako, i mora tako, i koliko je godina urušavano, toliko bar mora da se radi još toliko da dođemo na neku nulu, pa da onda krenemo dalje. Ja ne znam naciju i narod koji je radio protiv jedan drugog. Kako ja mogu da budem protiv, ne znam, Zorana, a da budem, ne znam, bolje po nečemu, po nekom strancu? Znači, prosto uzmem samo taj primer. To nisam nigde video. Znači, jedino u slučaju, ne znam, nečega ratnih dejstava i tako dalje, nekako mi smo se na takvom smo području uvek nekako u zadnjem trenutku zbili i radili u svom interesu. Dakle, to treba da nam bude za nauk. Da ovo sa što se uradilo, da se nastavi tim putem i da konačno možemo da budemo slobodni. Znači, svoji. I to je zaključak ovog prethodnog perioda. Pitanje. Ako je neko na vlasti 10 godina i nešto u državi danas ne valja, da li može za to da bude odgovoran onaj koji je bio na vlasti pre 10 godina, bivši režim ili kako god da se kvalifikuje, ili za sve što je dobro i za sve što ne valja, trenutno odgovoran je onaj koji je na vlasti 10 godina? Kada dođete i uradite ovo što ste uradili, u jednom razrušenom sistemu, u jednom sistemu koji stoji, sistem koji ne postoji, a ne može da bude, ne može se odjednom pozoriti. Znači, postoji vremenski period... A nije 10, posle 20 bi moglo da se kaže da je to dovoljno vremena. Znači, pa kad vi uništite sve, zašto se uhvatite, tu treba popravka. Dakle, mora jedno, znači, može da prođe još vremenskog perioda da se sve te stvari izmene. A oni prethodnici su uništili sve? Pa, boga mi, ja koliko sam video, ne da nije bilo tako. Ovo je pitanje vaše. Očigledno, znači, evo moj stav je, pa jeste tako. Kad vi jednostavno nemate poziciju u međunarodnoj spoljnoj politici, kad vam dolazi i samo kažu uradite to, to i to. I vi, vaša politika se zasnivala na tome da izvršavate. Klimanje glavu. Da izvršavate. Znači, prosto to je katastrofa. Zašto će vam takva politika i takvi predstavnici politike? Dobro, oni su izgubili izbore. Ljubinka, šta je najveći uspeh Vučića u ovih 10 ili 8 godina, pošto 2 godine je bio prvi potpredsednik vlade u tih 10. Otvoreni Balkan, Briselski sporazum, kilometri puteva i autoputeva, povećanje prosečne plate, otvaranje novih radnih mesta, 77.000 nemačkog kapitala zapošljava ovde ljude, ne znam, sigurno 300.000 u zbiru kad se sve sabere. Šta bi od toga, recimo, dve najvažnije stvari sa vaše tačke gledišta bilo kao uspeh? Pa ne znam, sve je to jako važno, ali možda je
u glavi prosječnog čoveka najvažniji taj standard, taj lični standard. Dakle, svako od nas živi sa svojom platom i on mora da izmeri koliko može da obezbedi svoj porodici. I mislim da će po tome, između ostalog, pamtiti svaku vlast, po tome što su mogli ili što nisu mogli. Naravno, ponosit ćemo se i svim tim stvarima koje si nabrojao, ali u suštini svaki čovek meri po sebi, drugačije ne može. I možda bi to moglo da se izvuče, da prosječan čovek to izvuče. Znači ekonomija, jer, u principu da. Ali sad pogledamo malo unapred. Pustimo prošlost. Pre neki dan Kurti i predsednica Kosova primljeni u Vašingtonu od strane državnog sekretara kažu da Srbija kao marioneta Rusije destabilizuje region i primio ih je. Pa kakve to sad ima veze sa 10 godina Vučićeve vladavine? Hajde mi objasni. Kakve veze imaju ti Amerikanci? I to sad to pitanje što postavljaš. Pusti me da završim. Pa ne, a kakve veze ima sa 10 godina? Ako nisi primetio i nisi obavešten, Vučić će biti na vlasti sve dok 2017. kao predsednik Srbije. Pa znam. Pa mene sad interesuje od danas ka 2017. Da li će politika takozvane političke neutralnosti protiv koje na rečima Vučić jeste i kaže da nismo politički neutralni, hoćemo Evropsku uniju, dovesti do toga. Govorim pre svega o neusklađivanju spoljne politike sa politikom Evropske unije, dovesti do toga da profitiraju oni koji možda o Srbiji ne misle najbolje, pre svega Kosovo, možda Podgorica i tako dalje. Naprimjer, oni neće u otvoreni Balkan, Crna Gora i dalje. Ili hoće, ali još ne zna. Kosovo... Crna Gora hoće, ali još ne zna. da, hoće, neće. Da li će ova politika u stvari naneti štete Srbiji u budućnosti, kao što je Miloševićeva nesumnjivo nanela štete 90-ih? Zašto bi mi uopšte se brinuli o... Pre svega ne vidim da može da se nanese šteta, zato što mi... Znači nije šteta ako, na primjer, Kosovo bude priznato od 5 zemalja koje nisu priznale i uđe u Savet Evrope, to za nas nije šteta. Ko govori o tome da će biti priznat? Nemaš, mislim, prosto tu se ne dovodi do pitanja. Znači, ovo o čemu ja govorim... To nema veze sa politikom koju vodi Srbija. Ne, ovo što ja govorim je to da smo mi, tiče usaglašavanja sa Evropskom unijom, pa ja ne vidim, mi smo se usaglasili što treba. Znači, mi radimo, naš put je jasan. Ali zašto mi nismo u Evropskoj uniji? Nije pitanje za našu državu, nego pitanje za njih. Zašto su oni od 2014. godine su mogli do sada da bez problema prime nas kao što su i neke druge države? Znači, ja ovdje govorim o tome da smo mi bili principijelni u našoj politici, da nikoga nismo lagali, i to hoću da budem jasan. Znači, sa Zapadom smo radili ono što zapravo i vidljivo. Dakle, nismo ih lagali. Sa Istokom, tradicionalnim prijateljima i partnerima, ne kažem da Zapad nije prijatelj, znači sa državama na Zapadu smo isto također to radili. I treba da se prestane više da se kaže Srbija sedi na dve stolice ili vuče više ovamo na Rusiju ili govore nam da smo mali Rusi. Nije tačno. Kako mislite da treba da se prestane? Pa mi jedno... Vi njima poručujete da prestane, a oni nikako da prestanu. Evo Hill kaže, ja bih voleo da bude prozapadna. Pa to su medijski, pa dobro, to je njegov stav. To je njegov državu, predstavlja državu. Tako je. Ali s druge strane, znači mi jednostavno ne možemo da budemo nikako optuženi ni sa jedne ni sa druge strane da smo uradili nešto više i manje za jedne i druge. Dakle, naša politika je bila jasna. I jasna i sada, kontinuirana je. Dakle, ko je bio saveznik, ako sada se vratimo da ne idemo mnogo u istoriju? Pa mi smo bili saveznici Zapada. A onda dolazi do izvrgavanja i načina da nas posvađaju s onim zdravim delom. Evo, govorim sada... Ali ti se obraćaš meni kod da sam ja sad pred Borelj. Pa dobro, malo. I sad mene ubeđuješ tako. Ne, ti si mu postavio pitanje. Pa, ti si mu postavio pitanje. Ja zastava je bila na Beloj kući, pa nemoj tako. Oni, dobro. Sve je to tačno. Znači, ona zdrava američka strana. Očekujemo od nove vlade da usaglasi spoljnu politiku i da bude iskrena prema evropskim integracijama. To očekujemo, ako hoćete, hoćete, ako nećete... Ako nećete, mi opet imamo bombe. Nema bombe, priznanje Kosova, nema izlazak iz otvorenog Balkana, Makedonije.
Pa što nismo ubedili? Otvoreni Balkan bi bio mrtav onog trenutka da nismo glasali u Ujedinjenim nacijama za osudu agresije. Znači da smo dobro procenili. Ali ima jedna druga stvar. Malo pre bilo pitanje njemu da li ako tih pet zemalja se naljuti na nas pa prizna. Neće, jer oni nisu to uradili zbog nas. Oni ne priznaju Kosovo. Ne što smo mi bili dobri ili loši, nego zbog svojih interesa. I mi treba da se borimo za svoje interese. I to što se zove druga stolica. I mi nismo na ruskoj strani, ako se mnogi nas za to optužuju, zato što volimo Rusiju. To je drugi deo priče. Zato što je to naš interes. Vole i Bugari i Rusiju, pa znaju šta je interes njihov. Interes im je da kupuju gaz, ruski gaz, preko posrednika za veće pare. Ako im je to interes, to je onda fantastično. Ne, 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 bio im interes da uđu u Evropsku uniju i NATO, iako vole zbog njih. Oni su ušli u NATO protiv Rusije, a ne zbog njih, što su ih Amerikanci i Rusija i dalje, ali su tako procenili državni interes. Ne, nisu oni procenili i pozvali se. To je ono ako Crna Gora možda hoće u otvoreni Balkan, ali ne zna to. Tako i oni nisu znali to. Ali ima jedna stvar, moram da je prokomentarišim, iako možda nije baš najdirektnije vezana. Pomenuli smo Bugarsku i gaz koji kupuju. Znači, ruski gaz kupuju za mnogo veće pare, samo zato da bi udovoljili Evropi. Juče smo čuli od naše ministarke da ima gasa. A samo oni koji ne vole, koji hoće da... Ne ruski gas, nego drugi gas. Da ima drugog gasa, a oni koji tvrde da postoji samo ruski, oni su neobjektivni i oni sprovode ruske interese. Ja predlažem da ona ode i kaže Nemcima gdje da uzmu taj gas. Nemci siroti ne znaju, mesecima kukaju i plaču i narod tamo ne sme da se kupa i ne sme da se ladi. Oni nemaju povećane troškove za... Zabrinu tuširanje. Oni nemaju povećane troškove struje jer ne sme da uključe air condition. Nekim kaže žena gdje da uzmu, pa da lepo kupe. Ja sam završio ekonomiju. Ja mislim da je najveći podsticaj za štednju ne apelovanje štedite zato što posebno ne na Balkanu, nego cena. Kad je skupo, onda se štedi svakako. Sve se slažem. Hoćemo polako na treću temu, Žoki. Da, kako komentarišite činjenicu da je 8 ljudi poginulo na radnom mestu, a da tužilaštvo kaže nema krivica? A kako to može se komentariše uopšte? 8 ljudi poginulo, nema krivice, to je nemoguće prema tome. Ne može to niko da pohvali. To prosto ne znam šta reći. Zar svaki normalan čovjek će reći da ako je 8 ljudi poginulo, postoji krivac i on mora se nađe? Ja moram se složiti s time i tužilaštvo to što je donelo prosto nek ide na dušu porodice. Očekuju da se... Jasan izveštaj, pravda, da se jednostavno ispuni. A da 8 ljudi strada, a da niko nije kriv. A gde su stradili? Su stradili u svojim kućama ili na radnom mestu gde je očigledno bilo propusta nekih u jami? Pa mislim, ja ne znam šta tu treba da komentarišemo. To više nego jasno. Dakle, definitivno odgovornost. Čak neka žena, udovica, je dobila penziju i u rešenju je piše da je muž... umro prirodnom smrću. Da li je moguće? Čuo sam žena koja... A što piše u rešenju uopšte? Ne znam zašto piše u rešenju. Da li je u pitanju porodična penzija? Pa, znate, u takvim situacijama takve odluke se donose zbog šireg spektra razloga, mislim. Tu imamo konsenzus. Ti si prešao u stvari na četvrtu temu. Treća tema bila je Beograd. Dogovorili smo se da bude... Ne, Zoran Marjanović. Kako? Ne Zoran Marjanović, nego ovo što ti piše. Uređenje Beogradskog sajmišta. A, ovo jeste, upravo si. Vidiš da si na to zaboravio. Jesam, jesam. Hvala Bogu da si mi jednom rekao da sam i opravo. A ne, pošto je tu isto Vučić, onda smo pričali o Vučiću. Da završimo svuda. Gospođo Vinicić, vaš stav u vezi sa uređenjem i sa onim što je Vučić juče rekao, on je, ja sam pročitao, uputio jedno veliko izvini senima. Pa zato što se dugo... čeka decenijama da se to sredi. Jer ono što smo vidjeli i ono što vidimo na Starom sajmištu, ja priznajem, možda sam bio kao posljednji put kao gimnazijalac tamo, to je bruka i moja i tako dalje, ali ono izgleda strašno. Ono, jesi ti video na što ono izgleda? Pa ja živim blizu, pa sam... Pa, živiš blizu, onda još bolje znaš. Šta mislite vi? Da li je ta odluka i obećanje, novo obećanje predsjednika da će to konačno izgledati onako kako seni zaslužuju tih ljudi koji su tu poginuli i ovih preživeli koji su ostali. I pod pitanja, izgleda da su beogradski Jevreji bili prilično strpljivi sve ove godine. Tako je.
Mislim da je zločin zločin i Jevreji su naravno stradali i svi smo mi morali da ne čekamo da Jevreji pitanje rešavaju. To također ne podlaže nikakvoj kritici ni komentaru. To je trebalo da se uradi odavno i tu nema dileme i tu nema diskusije. I naravno i ovo spada u jedan od onih Vučićevih uspeha i uopšte taj odnos prema istoriji. Mi smo sada svedoci ovog užasa koji vlada u Evropi upravo zato što su ljudi zaboravili istoriju i svoju i tuđu i zato što se danas više ne zna ko je na kojoj strani, ko je bio ko. Sad su odjednom poraženi, hteli da budu pobednici. Sad je jedan put kukasti krst, nešto čime se možemo ponositi. Potpuno se menjaju uloge i mnogo je važno da se istorija pamti onakvom kakva je bila i da se onima koji su stradali naravno oda dužno poštovanje. Mislim da nema tu. Da li je ovo, uslovno rečeno, jedan doprinos bitci protiv revizije istorije? Ovo što će se najzad taj kompleks gde je stradalo 40.000 ljudi zbog Drugog svjetskog rata srediti. Urediti kako treba. Postavlja se pitanje zašto je 80 godina čekano to baš danas da se kreće. 80 godina smo mi bili u blokadi. Ko je pravio tu blokadu? Šta je bilo sa prethodnim... Da ne bude sada da govorimo... Sa Titom. Sa Titovim. Ne govorimo mi o prethodnim vlastima. Pa kao antifašističkim. Oni su se... Komunisti se hvali da su antifašisti. Doduše tek od jula. Ne, od maja. Svi prethodnici, da ne kažu sad, evo, govorimo loše o prethodnim, ali definitivno se vidi šta je rađeno i kako je rađeno. Polako... Ispliva to na video. Znači, 80 godina vi ne smete baš ništa da uradite. To je malo meni mnogo sumnjivo da neko nije tu na tome radio, da se na tome ništa ne dešava. I evo sad, upravo u ovom trenutku, sad može da radite. Kada se situacija globalno menja. I ono što hoću da kažem, malo pre kad smo pričali iz Zapada, pa neko je radio na tome da nas predstavi kao loše momke. To svi znamo ovde. Mnogo decenija na tome rađeno. Dakle, da se istina o Srbima, da se istina o Srbima kao narodu povrgne, da se jednostavno predstavimo kako smo predstavili i da se posvađamo i sa Zapadom, mislim, i sa Amerikom. Dakle, mi smo nekada bili, i to treba da radimo na tome, izuzetno u dobrim odnosima i pravi saveznici. I da bi onda ovi došli koji su oni projektovali... To je kad smo bili na pravoj strani istorije. Ne. Oni koji su projektovali zbog svoje... Neko je radio da nas predstavi kao loše momci. I čine mi se da je u tome uspeo. Dva su moguća razloga da smo bili loši momci ili oni mnogo dobro rade taj posao. A dalje slučajno... Zora, evo to sada. Dalje slučajno što je naš predsjednik, kada je bilo skup u... kada je Hašim Tači dobio bolje mesto nego naš predstavnik i tako dalje, da ja u Parizu vratim. To je slučajno bilo. Znači, to je izuzetna mašinerija. Mašinerija koju nema slučaja. Mnogo dobro rade. Znači, mnogo dobro rade. Mašinerija. Ili ovo, ili ovo. Mašinerija se radi, onda su našli ove dole predstavnik u našoj južnoj pokrinji, da se ponašaju tako kako se ponašaju. Jer su oni biti? Ma ne. Iza toga stoji ozbiljno znanje i rad. E, pri kraju smo. Samo nam prokomentarišete kako je moguće da već danima čovek koji je osuđen, doduše ne pravosnažno, nego prvostepeno za ubistvo svoje supruge, je glavna, da kažem, zvezda. Da puni naslovne strane. Je li to, Ljubinka, prodaje stvarno novine? Mi smo na Sputniku imali temu upravo sa tim pitanjem. Ja razumem Jelenu Karleušu ili Gogu Sekulji za stave, pa još nekako razumem. Nemoj spominješ Jelenu, odmah će te tuži nešto. Mi smo imali na Sputniku juče ili prekjuče upravo tu temu. Kako je moguće, ne samo sad, nego i 6 godina od toliko ubistava, toliko je žena ubijeno. Da. Jedna je izabrana da bude nesrećnica, jedna koja tragedija je strašna, je stalno mislim o njenom detetu koje je tada bilo malo i ništa nije znalo, nažalost, sad sigurno nije zaštićeno. Dakle, neko je na neki čudan način rešio da to bude, o tome su se knjige izdavale. To je prosto neverovatno. Šta se tu desilo? Mi znamo, već smo svi iskusni u novinarstvu, da je gospodin Klik glavni gospodin. Ali što se baš klikće na Jelenu Marjanovića, a ne na neku drugu? Ma ne, ali više ne na Jelenu Marjanovića, nego na Zorana Marjanovića. Pa dobro, Zoran je taj koji je ili nije. Ja ne mogu da budem bolji sudija od suda. Ne znamo sad da li je imao blizance ili nije. Kažu, imaju blizance. Čak i to, najneverovatnije.
Dvojice istih ljudi. Kakve veze ima da li imao blizanca kad se rodio? Pa možda je taj bio ubica. Pa možda je taj drugi ubica ili je, što kaže Ljubinka, u pravu. Čekaj da završavam. Ili suviše li pretjerano pažnje ovakvom slučaju baca odmah sumnju na nešto drugo. Da li je to tako, ne znam. Istraga je urađena. Kaže se da je on tu uradio, nesporno neću to da ulazim. Ali kada mnogo nešto potencirate, kada nešto mnogo toliko je zastupljeno, prosto... Eto, vidimo i komentari. Da ide ka reviziji presuda? Pa mislim, ne. Ne govorim o tome, ali nešto iza toga postoji više. Zašto se to tako potencira mnogo? Nemoguće da nema drugih tema da bi se prodala novina. Tako je. Aha. Pa evo, na primjer, ove koje sam ja pomenuo. Ali ne bi da ulazim u to, pa mislim, nije moja tema. Hvala vam, hvala vam, gosti, na gostovanju. Vreme nam je isteklo.